Dobar dan, poštovani gledalci. Dobrodošli u novu radnu nedelju. Vreme je za najnovije priče iz života vaših omiljenih zvezda. Ono što je svakako obeležilo vikend za nama jeste završetak Elite 7. Najgledaniji reality Elita 7 završio se u subotu 13. jula. Nakon 10 turbulentnih meseci i burnih odnosa, ljubavnih drama, emotivnih pomirenja, suza i smeha, saznali smo u čije ruke je otišla glavna nagrada od 100.000 evra. A mi vas slikom vodimo u superfinalnu noć. Dušice, dobroveče, evo dočekali smo i finale Elite, kakvi su neko koja vu utisti kada se skupe? Dobroveče, pa za mene ova sezona bila vrlo turbulentna, što kada je reč o onome što se dešavalo u samoj Eliti, što se dešavalo u privatnom životu, definitivno ja sam znala da će nešto obeležiti mojih 10 godina rada na televiziji Pink, a to je bila spoznaja zapravo gdje pripadam i da sam ovih proteklih 10 godina s razlogom provjela baš ovde i drago mi je da se ove večeri nalazim ovdje u studiju i da ću one koji su bili učesnici Elite, da ću biti ta koja će proglasiti pobednika, da ću razgovarati sa njima ovdje i negdje nadoknaditi nešto možda što sam propustila. U ovoj stolici sediš jako dugo i evo sa te strane gledano mislim da si više nego kompetentan da mi kažeš koji od finalista ima karakteristike pobednika? Ja uopšte ne gledam njih u tom takmičarskom smislu, koliko govorili neki od njih i zapravo suštinski reality program Elita jeste neka vrsta takmičenja, ali što se tiče takmičenja, takmičenje su igrice koje oni imaju. Oni ovde žive, oni gde nadmašuju jedni druge, jesu simpatije ili antipatije koje izazivaju kod gledalaca i utjeca koji ostavljaju. Tako da ja u tom smislu ne gledam ni po čemu, zapravo ne posmatram i kroz to ko je pobednika. Mislim da su svi koji su došli do samog superfinala apsolutni pobednici. Mislim da su svi oni koji su izdržali svih 10 meseci pobednici apsolutni i oni koji su, pa reći ću i bilo da ste za njih ili protiv njih, bilo da su vam simpatični ili ne, koji su nekako dali onako, što se kaže u pesmi, krv, sreću, suze i znoj, kako kaže Baby Doll. Tako da mislim da je to život i da nikada do sada nije život bolje prikazan i sve ono što se može desiti u životu nego u ovoj Eliti 7. Kakvi su tvoji utisci na celu ovu sezonu? Pa utisci su da... Toliko njima blizu, a toliko daleko. Buba, jeli? Utisci su da... Pa leta sina u najskuplju boju. Utisci su da ono što smo gledali 10 meseci jače večeraše da poentira i da napravi jednu spektakularnu krunu na celu priču. Tako da večeras gledajte spektakli, gledaoci naravno. A jedva čekam da se večeras pojavi pobednik koji će uzeti 100.000 eura. Nije mala stvar, to ne može nigde se zaradi. Ti si dovoljno kompetentan da mi kažeš ko po tvojom mišljenju ima, a ko nema karakteristike pobednika? Pa, svi ljudi koji su u superfinalu imaju karakteristike pobednika, ne mogu da grešim. Dušu čim su gledalci toliko glasali za njih, već nam je praksa to pokazala. Međutim, pobedit će naravno onaj ko budemo najviše glasova. Nema tu neke velike matematike. A da li će Milan Milošević poslati svoj glas za nekog? Hoću. Poslaću 20 glasova ovog trenutka kada završim s tom. Ali neće reći sa koga. Ja mislim da je ovo nikad bolje, nikad jače uvertira za letnju sezonu emisije Narod pita. To će grmeti, goreće, to po svim parametrima već znamo da će to biti tako. Tako je. I nekako koliko god da se naviknemo da je svaka sezona bolja od prethodne, ova je definitivno promašila sve rekorde. I kogo god da ljudi kritikuju po mrežama, ovo mesto ne podleže kritikama. Pogledaš ovo okruženje i mislim da svima jasno ko dominira iz godine u godinu, pa tako će sigurno i sledeće. Mi jedva čekamo da vidimo ko će bude pobednik. Iskreno trema nas drmo, iako uvijek govorimo nismo tremoroši. Ma nemam ja tremu, ja sam već ovo kao uigrano, ali kada dođe to veče superfinalno, imamo tremu. A kako da ne budete uzbuđeni obzirom da je zaista totalno neizvesno da gleda toliko ljudi i mislim da stvarno nikad ovoliko ljudi nije gledalo, iako
smo uvijek bili korak ispred svih, ali ovo je jedno 20 korak. Da, više ne možemo da izbrojimo koliko smo koraka. Idemo tim krupnim, ali sigurnim koracima. Da. Znaš, svako može da napravi krupan korak pa da padne. Da. A mi napravimo krupan korak pa skočimo. A ja, na primjer, idem sitnim koracima s obzirom da imam kratke noge, ali stignem ih sve. Kratke, ali lepe noge. Kratke, ali ne. Ostani još malo! Zvezda večeri, nismo očekivala! Dobro večer, evo, došli smo da ispratimo i ovu posljednju dan elite i da dočekam ćericu. Jesi uzbuđen, reci mi sam. Nije, pa evo je meni šesti put kako sam na ovom istom mjestu i nadam se da će ove godine posljednji izaći odavde. A reci mi, obzirom da lepo si ti uživao, provodio se dok je Maja bila unutra i to tako nekako uzajemno, ona je se provodila unutra, ti napolju. Pa znaš, mi ali sad kad godinama, svaku noć po noćnim klubovima. I došao si u velikom stilu sa kabrijom. A vidi ste, pa tako i uvijek u velikom stilu. A dobro, mora ipak, evo te lize javna cena, evo je show biznis i mora tako i da se shodno s tom i ponašaš. Šta očekuješ? Evo, mi kada budemo ovo emitovali, već ćemo znati ko je pobjednik. Da li imaš velika očekivanja ipak? Da, da, velika očekivanja. Maja je ušla poslije dva mjeseca. Odmah je preokrenula reality, dala je neki drugi tok. Ipak su ovi novi nisu iskusni toliko kao Maja, što je već šesta godina. Tako da ja očekujem veliki plasman, iza nje stoji velika armija. Ljudi koji je prate godinama, to je Stanije Jelena Golubović, tako da su to njene drugarice koji su svi glasili za Maju. Vidimo, ima tu dosta parova, ima nekih i parova koji su se rotirali, oduzimali jedni drugima ovaj, ljubav. Da li možemo da očekujemo sada od neku učesnicu kod tebe kući kada izađe? Pa dobro, možda će biti u nekim narednim realitima. Trenutno ne bih o tome. Da. Jel si imala možda neki susret ili poruke ili poziv od nekog od muškaraca koja si imenovala u Beloj kući? Iskreno nisam imala poziv ni od koga, mada nisam ni očekivala. Konkretno od Stojana recimo nisam očekivala poziv jer svaki njegov demant i poziv bi bio demantovan mojim dokazom koji imam u telefonu. Samo bih ovom prilikom rekla i poručila da svaki vid pretnje meni i mojoj porodici neće proći dobro. Eto, pa ko je ovaj pametan shvatit će. Da. Ne mogu da te ne pitam koji je tvoj celokupni utisak oko ove sezone, sa kim si bila bliska u kući, sa kim misliš da ćeš nastaviti druženje i vanje? E, pa bila sam bliska uglavnom sa ljudima koji su mi zaboli nož u leđa, a to je Jelena Marinković. Ali dobro, nećemo nekim ružnim ljudima. Pa ništa, moja mezimica Stefani, naravno Maja, Milena Kačavenda. To su neki ljudi s kojima sam ja ostala onako baš bliska. Danka, Slađa, Bošković, ima ljudi, Anđela Mala, ima ljudi koje sam onako baš zgotivila i zavolela i verujem da ću se družiti s njima iz polja. E, pa ja sam još pod nekim šokom, evo sad sam izašao pre 10 minuta. Srećan sam što sam izašao, iskreno, mnogo je 10,5 mjeseci, baš ludilo u glavi, postajem otac, hvala dragom Bogu, srećan sam, još bukvalno nisam vidio, evo četvrti mjesec Milica ulazi i sutra ili prekosutra idemo da vidimo, bukvalno idem prvi put bebu, tako da srećan sam jako i to je to, nema šta puno kažem, ja sam pobjednik ove elite što se tiče meni. Kako je izgledao prvi susret sa Miličinom porodicom? E, pa super, majka nas je uvijek podržavala, mi smo imali turbulentan odnos što se tiče naše veze, ona nas je uvijek podržavala, evo sad hvala Bogu, posle 3 mjeseca posljednjih smo se smirili, sve je super kako i treba da bude, tako da eto, ja sam se njoj izvinio za neke reči, ona je normalno to prihvatila, ona je sad moja deo porodice, tako da nema tu šta, sve je super. Mnogo se govorilo i pisalo o tebi u ovoj sezoni, kaži mi, molim te, šta si onako zatekla na prvi dojem kada si izašla iz Bele kuće? Pa znaš kako, ja sam kad sam izašla otišla kod mojih, pozvala sam ih, ja sam rekla Bojani da ću otići sigurno kod mojih roditelja da porazgovaram, ali kad sam otišla u stan, jednostavno nije mogao da se razgovara sa njima, nikako. Ja sam pokušavao da njima objasnim, oni nisu htjeli da slušaju i bila sam postavljena pod ultimatumom da moram da pričam kako oni pričaju. Tako da su oni došli sa mnom u studiju juče i slušali moj razgovor što sam njima pričala. Nakon toga oni su bili zadovoljni, prijetili su mi tu da moram bolje da se operem od nje, da ne mogu tako da pričam. I ja sam pukla, počela sam da plačem, počela sam da iznosim istinu. Nakon toga kada sam ja krenula da pričam istinu i zaplakala, bile su reklame u tom trenutku i meni prišao otac i hteo da mi otme telefon i počeo po me za kosu i rekao mi polazi kuću, ubiću te sada. Nakon toga ja sam otrčala kod Stefani i čekala da oni odu. Naravno, da je došlo obezbeđenje. Nakon toga prosto sam da mi se majka onesvestila, ono posle toga. I otišli su kući, ostavili su me ovdje samo. Nakon toga sam otišla kod Stefani,
Njena majka me divno ugostila, tako da, eto, ne znam što bih još rekla. Kako izgleda vaš odnos evo sada u ovom trenutku? Moji od roditelja, nikako. Nikako, oni se meni ne javljaju i to je to. Misliš da će doći do pomirenja? Jel želiš to? Ja želim, ali oni ne žele. Ja želim, ali oni ne žele. A šta misliš da je zapravo razlog? Ja sam sve pokušala, ali oni neće. Pa razlog je jedini što sam sa ženskom osobom. Eto, to je njihov razlog. Mislim da trenutno ima šanse Anita velike. Naprimjer, volio bi da ona pobjedi. Ona onako, mislim, zaslužila isto, što da ne. Ali opet kažem, Janjuš bi volio najviše, jednako ono s njim sam najbliži. A sad, ne znam, kažem to. Kaži mi, Zola, kad smo već kod Janjuša, šta očekuješ od njega, Jana, kada se reality završi? Da li očekuješ ništa? Pa znaš kako, mislim da ne, iskreno sad iz ovog aspekta, ali kako se ispostavilo, posle realitya je sve moguće, znaš. Nema sad tu pravila nekog, ne bi me iznenadilo da čujem da su možda opet pokušali nešto i to, znaš, ono, iako sad mi djeluje da ne, da neće doći do toga. Generalno su posljednjih dana bela da su spustili dobro. Pa jesu, malo prije nego što sam ja izašao. Da, pa mislim ono da su sabrali i oduzeli neke stvari i da su se generalno slegli utis posle određenih nekih situacija i da su i oni vidjeli da nisu jednostavno, da nisu srećni na kraju svega, znaš. Onda kad te neko pita da li nešto zbog realitija ili ovako, onako, pa sigurno ljudi kad bi neke stvari radili zbog realitija ili zbog nečeg, da bi sigurno išli na svoju korist da radi, a ne na svoju štetu. Uroše, dobroveče. Cijelu sezonu su se nekako pokazao u dobrom svetlu i eto, na kraju se desio taj udarac. Kako ti to komentuješ? Eto, isto kako si mi pitala. Video sam po komentarima naroda da sam imao dosta podrške kroz cijelu sezonu, čega nisam bio ni svestan. Da. I onda sad na kraju su me na kraju najviše osudili zbog tog postupka što sam napravio i imaju pravo ljudi. Sam sam im dao pravo za to. Kako očekuješ da će tvoj susret sa Ivanom izgledati sada van? Ne očekujem ništa. Nemam nikakvo očekivanje. Ne, kakav bude, bude. A sa Jelenom? Pa isto tako. Ne razmišljam ja unapred. Ja da razmišljam unapred, ja bi pametnije radio stvari. Radim u trenutku kako mislim i zbog toga i glavom prolazim kroz zid u većini slučajeva. Kada se vratimo na ostale učesnike, šta imaš da mi kažeš na tu temu? Ko ti se onako pokazao u najboljem svetlu, a sa druge strane, ko nije? Pa iskreno, što se tiče ove sezone, ja nešto od kada sam izašao nisam imao priliku da ispratim, ali ono što sam primijetio iskreno jeste da je korektno postupao od svog učešća, od samog početka. Stanislav je momak onako privukao pažnju, što se mene lično tiče, onako je ostavio neki utisak, da kažeš, momački je onako postupao, šmekerski, kulturno, fino, pristojno, mogu reći slobodno, gospodski se ponio prema mnogim situacijama. I što se njegovog učešća tiče, super. Ovako, sada više si nego kompetentan da mi kažeš ko po tvojom mišljenju nosi karakteristike koje treba da posjeduje jedan pobednik. Imenuj mi ga. Pa iskreno, ja sam, znaš kako, tu će pobediti neko ko je zaslužio po nečemu je sad. Imenuj, meni bi bilo svakako drago da pobedi neko ko je meni dragi blizak, sa kim sam ja dobar. Vjerujem da će neko od pobednika biti Janjuš, možda Maja, možda... Eto, ne znam, nekog od tih starih učesnika iz ranijih sezona je sad moguće da bude neko iznenađenje, što me ne bi me začudilo, ali nije isključivo da pobjedi neko ko je dosta kasnije ušao, ko to možda i zaslužuje, ali ne bi trebao iskreno da ponese pobjedu neko ko je ne zaslužuje. Pa ja sam kao domaćin kuće obavio svoj zadatak profesionalno i mislim zadovoljavajuće. Sezona kao svaka sezona puna iznenađenja i ništa, to nije novo, uvijek ima tu razvrata, blama, bluda, ništa novo, to je realno. Ima i dobri stvari, ali eto, izrašavalo se to sve, razno razni lomovi brakova, skalamerije od brakova, od veza, ulaženje u vezi, izraženje iz veza, abortusi, trudnoće, sve se izrašavalo sve. Stvarno, u ovoj sezoni se svašta ne... Svadba koja je zapala region, igra istine koja je trebala 2 puta po 9 sati, sve su stvari koje su zaista interesante za narod. Jeste. U ovoj sezoni su se pojavila i neka nova lica, pored onih starih, dobro poznatih na koje smo svi navikli. Ko je na vas ostavio najveći utisak? Pa nova lica koja su, uz ovaj stara lica, sve to Anjeli koja je novo lice, koja još tu...
od ovih novi, eto, ovaj mali Uroš, on je itekako dobar za realiti, iritantan, on je spreman da iziritira 50 ljudi u jednoj sekundi. On je za realiti itekako ovaj, skrenuo na sebe pažnju, ko još tu od ovih ovi novi, pa eto, to bi bilo što se novi tiče za drugara. Ajde, Milena nije nova, Milena je bila prošle godine u žiži javnost kao kuma, neće ući tako da nije nova, ali ajde, kažem i nju, ovaj, to je tri. Eto, Milica je svoje neko, Milica je skrenula pažnju na sebe, ona je djevojka koja zna da priča, elokventna je, pametna, ima muda da kaže šta misli, zna to da iznese, ima ta, to neko, kako se kaže, ima tu hrabrost da kaže sve o drugima što misli, tako eto, ona je isto gotova, ona je isto skrenula pažnju na sebe, eto, to su neke osobe koje su nove u ovoj priči, a koje su eto ovaj skrenule pažnju. Završila se nekako, bilo mi je prelepo, zadovoljna sam svojim učešćem i nekako dao sam svoj maksimum i drago mi da je to publika primetala. Kada sumiramo sve ovo, što je ovo vreme koje je ostalo iza tebe, koji su neki tvoji? Dinamično, haotično, emotivno, depresivno, bukvalno ja sam gledalcima sebe prezentirao u celosti i sa dobrim i sa lošim manama, to je s vrlinama, tako da generalno bilo je zanimljivo učešće. Mnogo se spekulisalo o tvom odnosu sa roditeljima ovdje van reality, a šta možeš da mi kažeš o tome? Pa ja trenutno ništa ne znam, mama me nije sačekala u studiju, nisam još pozvao mamu, nekako nadam se da je mama uz mene, nadam se da je mama dobro, nadam se da nije imala nikakvih problema dok sam ja bio ovdje, a za dalje detalje budem sa mamom porazgovarao i nekako detaljnije pričao o svemu i dokazat ću naciji šta se dešavalo i šta je bilo. Generalno moji odnosi s ocem su loši, pa loši, tako da vidjet ćemo nastavku šta se dešavalo dok ja nisam bio ovdje 10 mjeseci. Pa gledaj, za sada ono, mislim, ja sam srećan što sam izašao, što sam ono ovaj napolju. Nisam više za reality, ne mogu da budem u zatvorenom prostoru onako dugo, možda par mjeseci mogu, ali 10 mi je previše. Ovo je bitno da sam sada napolju, eto, tako da sam srećan što sam ovdje sada. Kada sumiraš generalno sve i tvoje postupke, šta misliš o svemu tome? Da li si možda želeo sebe da predstaviš u nekom drugom svetlu? Da li ti pak ovo kako si se zapravo predstavio, da li ti to leži? Šta ti misliš? Ja sam ispravan i dobar čovjek i to je to. To je jedan kroz jedan, to je sve što ću reći. Šta god ko mislio, kako god mene ljudi predstavljali, ja znam ko sam, šta sam i šta sam pokazao, tako da je to to. Tako da je to to. To ne može niko da mi ospori, pa neka jedini to tvrdim, ali znam da je to tako. Negde se dosta spekulisalo u ovom spoljnom svetu, tvoja veza sa Mijunom i nekako su se pravile i te predikcije da li ćete vas dvoje ostati zajedno, da li nećete, ali koje je tvoje mišljenje? Da li si video potencijal u tome da vas dvoje osnujete porodicu, da budete zajedno do kraja života i srećni, što se kaže? Pa gledaj, ne razmišljam toliko daleko, da sam siguran u ljubav, jesam, da ćemo biti zajedno, da sam to siguran, jesam, tako da ono, nema šta. Mislim, samo mi je ovo jezivo sa roditeljima, stvarno su ljudi preterali, ovo mi je. Ali eto, ja sam neko ko je bio unutra, nisam bio napolje, mogu se branim na sve ove izjave i uvrede. Ovo što sam večeras čuo mi je jezivo, ali ja ću ovaj, svakako da dajem intervjue i ovaj, da iznosim svoje mišljenje i da komentarišem sve ono kako su me ljudi komentarisali, kako su me okarakterisali, lažne tvrdnje od svakoga. Što se njih tiče, naravno da ih ne bi tužio, to su njeni roditelji, ali svakako ću tužiti, gledaj, ljude ću tako udarati po džepu sada da je to nerealno. Svako ko je blatio moje ime, svako ko je iznosio laži o meni, svih ovih godina sam čutao, rekao sam nema potrebe, ali mislim da je došlo vreme da ono zatvorim usta mnogima. I kako se vi osjećate što ste vidjeli? Došla je porodica da je podrži, brat, sestra, snajka, ja, Dunja, znači najdraži. I mislimo da je konačno vreme da se ona opameti, da se malo o porodici okrene i da živi svoj život normalnije, dosta je više i realitija i željni smo je. Da, ona više vremena je bila tamo nego što je bila s vama. Ona na polju dva mjeseca, ne zna gdje će. I tako, sad je vreme da ide u kućni pritvor. Sad, ako će mene slušati, a mislim da vreme već jednom da me posluša, jer uverila se sve što je mama govorila da ne radi, ona je radila iz svoje tvrdoglavosti i sad vidi kako je prošlo. Vreme je da je uzmete pod svoje. Se sada malo da, znači malo kući da se okrene i familiji. Pa više ne znam, nemam više osjećaj ni za spolja ni unutra. Čas mi nedostaje spoljni svijet. Veruješ da mi sad nedostaje, sad bi napravila Nes. Mama je
rekla da će da te zaključa, budeš li pokušala da uđeš u šir? Već je ljuta, nije to, nego već je ljuta, ne voli ona kad ja psujem. Prvi put za 10 godina da je došla, da se pojavila, ali ne mogu da ostanem imuna. Takva sam, jednostavno luda sam, znaš, ono, ne mogu da izdržim. Ono, krivo mi je što mi je tu Dunja i što psujem, ali ne mogu. Zamisli, ono, kao pretiti neko roditeljima i tu kao neka mama kači storija. Moja mama telefon, ono, ima onaj Samsung na preklop. I sad oba kači istorije pljuje. Ne mogu. Nemoj da se nerviraš, mama je rekla na početku da je ponosna na tebe, na sve što si izdržala. Za sve što si izdržala. Stvarno mi je bilo jako teško, za razliku od drugih učesnika. Ja sam imala informacije iz spoljnog sveta i sve su bile različite. Nijedna se nije poklapala ni sa jednom. Šta ja da radim? Ne znam. I onda sam u tom trenutku odlučila da gledam. Gledala sam šta je najbolje. Da sebe. Znači moraš da voliš sebe i to je to. Pobednica ove sezone realitija Elita i rimuje se Anita! Poštovani gledalci, toliko za ovo izdanje emisije Voca. Mi vas očekujemo za nešto manje od 24 časa na istom mestu i u isto vreme. Samo na Red TV-u. Ja vam želim prijatelj ostatak dana. Doviđenja!